Plišanograd i noć bez svetla. U šarenoj zgradi u Plišanogradu sve je bilo spremno za još jednu mirnu noć. Maca papučarica je pažljivo složila svoje papuče pored kreveta. Žirafa je spustila zavese na visokim prozorima, Orka se ušuškala u svoje ćebence, a Sovica je zatvorila svoju omiljenu knjigu, namestila naočare. Šilja, upravnik zgrade, obišao je sve spratove da proveri da li je sve u redu. "Laku noć, komšije," rekao je tiho. "Laku noć," šapnuli su svi redom. Ali baš u tom trenutku, klik, svetlo u celoj zgradi se ugasilo. U hodniku je postalo mračno. "Oh," tiho je rekla Maca i privukla svoje papuče bliže. "Šta se desilo?" pitala se Orka. Žirafa je pogledala kroz prozor, ali napolju je bila samo tiha noć. Sovica je mirno trepnula. Ovo je zanimljivo." Šilja je odmah podigao uši. "Ne brinite," rekao je smireno. "Proverit ćemo šta se desilo." Stanari su se okupili u hodniku i bilo je mračno, ali nisu bili sami. Žirafa je stala napred da vidi malo dalje. Sovica je tiho davala savete, onako kao prava mudrica. Maca je hodala uz Šilju, držeći ga za šapicu, jer je ona najbolje videla u mraku. Orka je pažljivo osluškivala. "Čujem nešto gore," rekla je, "na tavanu." Polako, korak po korak, krenuli su u stepenice. Sve je bilo tiho. Čuli se samo svoje lagane korake i poneki šapat. Kada su stigli do tavana, vrata su bila malo odškrinuta. Šilja ih je lagano otvorio, a unutra nije bilo strašno. Naprotiv, mali ježurko je sedeo kraj prozora i gledao u nebo. Oko njega je bilo mračno, ali kroz prozor su se jasno videle zvezde. "Ježurko," tiho je rekao Šilja, onako iznenađen. Ježurko se malo trgnuo. "Oh, izvinite, ja sam ugasio svetlo." Svi su se pogledali. "Zašto?" pitala je Maca. Ježurko je spustio pogled. "Hteo sam da vidim zvezde. Kod mene ranije u kutiji uvijek je bilo mračno i mogao sam da ih zamišljam. Ovdje ima toliko svetla, pa sam želeo jednu noć bez njega." I na trenutak je zavladala tišina. A onda je Sovica blago klimnula glavom. "Zvezde su zaista najlepše u mraku," rekla je mudro. Žirafa se nasmešila, pogledala kroz prozor. "I stvarno se lepo vide." A Orka je tiho dodala: "Nije ni strašno kad smo zajedno." Maca je stisnula papuču i šapnula: "Malo sam se uplašila, ali sada mi je lepo." A Šilja je prišao ježurku i blago rekao: "Sljedeći put samo nam reci. Možemo svi zajedno da gledamo zvezde." I ježurko se nasmešio. "Stvarno?" "Stvarno," rekli su svi. Te noći nisu odmah upalili svetlo. Seli su zajedno pored prozora, gledali su kako zvezde tiho sijaju na nebu. Odjednom su primetili zvezdu padalicu i zamislili želje. Niko više nije bio uplašen. Bili su zajedno. Kasnije su se vratili u svoje sobe. Maca je obola papuče, Orka se ušuškala, Žirafa je još jednom pogledala kroz prozor, Sovica je zatvorila oči, a ježurko je prvi put zaspao sa osmehom. Te večeri, dok je mesec sijao iznad Plišanograda, plišane igračke su zaspale mirno i srećno. Sada je vreme da i ti mirno spavaš.
laku noć.